Kao nepresušni izvor inspiracije, a kanjon reke Jerme podno Vlaške planine bio je i ostao mesto okupljanja raznih umetnika. U prilog ovome slika koju beležimo minulog vikenda. Na deonici Sukovo, Zvonačka banja, tik po odvajanju za selo Vlasi, na meti slikarske četkice i rasutih boja po improvizovanoj paleti našla se panorama jednog od najživopisnijih pirotskih sela. Ovo je naša prva kolonija Pirot. Pilot projekat, a nadam se da će zaživeti. Ograničenog je tipa, sad nismo hteli mnogo da širimo priču, i korona je vreme i sve. Inače, ja sam letos prolazio ovuda, išli smo sa mojim gostima iz Beograda do Poganova i onda sam rekao, čekajte, stanite ovde, ovde moram da fotografišem. I evo, baš sad sam došao opet da uhvatim taj, znači, ovo selo što se šećurilo ispod ovih Vlaških planina. Vrlo interesantna, ja mislim, nesvakidašnje je. Nisam vidio ovakvu lepotu negde sa tim stenama i sa svim tim. Inače, tu je predsjednik mesne zajednice Vlasi zamislio čitav ovaj projekat. Nas je petoro. Jedna je gošća iz Niša, mi smo ostali iz Pirota. Neki čak imaju vikendice ovde, imaju kuće, tako da ovde smo smešteni. Znači, tri dana smo ovde i nadam se da ćemo stvoriti lepa dela. Nije teško odabrati temu, s obzirom da se radi o krajoliku kakav je ovaj naš pirotski? Nije, ja sam hteo baš ovde, mislim, tu sam video da je najlepše nekako taj pogled na selo i najinteresantniji, a vidjet ćete, selo je dosta interesantno, ja sam ga jutro se obišao i fotografisao sve što je interesantno. Malo selo, ali je vrlo interesantno, piktoreskno. Kad govorimo uopšte o aktivnostima vas likovnih umetnika, s obzirom na epidemiju koronavirusa, ona je usporila sve sfere društvenog života, pa pretpostavljam i vaše aktivnosti, šta se to radilo, šta je odloženo, šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Pa ja sam predsjednik udruženja Pirgos Art i pripremamo izložbu za 10. novembra, nadam se da će biti održana, mi se spremamo kao da će biti. Mi smo cijele godine radili, pošto nismo putovali, nismo nigde išli, tu smo išli po Srbiji, znači imali smo više vremena, uradili smo dosta toga, pa ćemo sad i da pokažemo. Što se tiče te izložbe, koliko je trenutno članova u udruženju, šta možemo da očekujemo? Pa mi smo 30-ak, primili smo ovaj godine još dva člana, stalno se proširujemo, imamo dosta starih članova, gledamo da podmladimo članstvo, jer jedno društvo da bi opstalo mora da ima i mlade. Tako da nismo se okupljali, dva put smo se samo okupili, i to u prostoru Kalea, znači tu tog parkića smo se okupili, svi su bili oduševljeni što nije u zatvorenom prostoru, tako poštujemo mere. I tako, nadam se da će biti ta izložba, da se neće komplikovati dalje stvari. Na meti umetnika našle su se i seoske građevine. U želji da meštanima, ali i svim budućim posetiocima u slici predstavi prirodne lepote kojima odiše jedinstveni kanjon Jerme, Ljuba Pejičić odlučio se za iscrtavanje murala. To je društvena jedna prostorija, valjda je to stanica, i ona na ulazku, kad pređete most, vi ulazite u jedno predivno selo, jedno od najlepših sela u pirotskom kraju, po mom mišljenju. I onda, eto, na inicijativu predsjednika mesne zajednice pozvali nas nekoliko kolega da, eto, ovaj dan, ovaj vikend nekako oplemenimo u granicama naših mogućnosti. Međutim, mi smo prezadovoljni. Divno mesto, pa da, bit će tu jedan divan orao specifičan za ovaj kraj. I, znate šta, šta god uradimo, uradili smo i trajaće, bit će lepo. I vrlo sam zadovoljan i uvek ću to, ja posebno obožavam ovaj kanjon. I hoću vam reći jednu stvar, treba više toga imati. Razumete? Sa koliko mogućnosti? Da, ali mi smo, naprosto u mentalitetu, mi smo takvi, mi smo ipak umetnici, tako. I Istočna Srbija je poznata, ovde nećemo čilim, to sigurno, ali ima ga. Ima ga u svim varijantama, ali eto, to je to. I evo ja, naprosto, probat ću sebe da uložim maksimum moj na tom muralu i nadam se da će uživati i omladina, deca i turisti koji dolaze, pa neka se tu malo slikaju i tako. Ovo je svakako krajolik koji je prava inspiracija za umetnike i to treba negovati, i pretpostavljam da će vaša želja biti da zapravo ovu likovnu koloniju organizujete naredno. Tako, ja se nadam da će, ovo je, mi smo se danas slavimo rođenje naše.
ali nadam se da će to naredne godine postati tradicionalno. Vi znate da je postoji likovna međunarodna kolonija pogonova, vrlo poznata i međunarodnog karaktera, normalno. Ali eto, ajdemo mi, mi iz toga kraja, iz Pirota i okoline, ja se nadam, meni nije problem, pratit ću to u Temsku, bilo gde. Neka to ima, neka uživaju u tim malim sitnicama, ali znači ipak. I zahvaljujem se vama što ste došli da nas obiđete i vrlo sam srećen zbog toga. I mi ćemo, verujte, nastaviti da radimo. Okupljanje umetnika ove godine su, nažalost, zbog korona virusa bila smanjena na onaj minimum, ali vi uvek nekako pronađete način da se ovaj okupite. Da, mi imamo odličan metod odbrane. Ja sam ovde, kolega je jedno 50 metara odavde, trećina. Mi smo na jednoj, kako da kažem, odličnoj distanci. Na velikoj distanci i priroda, pa mislim, valja poštovati to, mišljenje ljudi, ali međutim mi jesmo zaista, evo, ja sam, kolega tamo, i nemamo s tim problema. Nadam se da će da se u to pomogne i naš razum i Gospod Bog i ne znam šta, i stručnjaci, verovatno. U društvu likovnih umetnika amatera udruženja Pirgos Art našla se i Mireja Tešić iz Niša, čije poreklo inače vodi iz ovog sela. Kao student u treće godine smera grafički dizajner, ovo je njeno prvo učešće na jednoj likovnoj koloniji. Ovde je uvek lepo, dolazimo često svi, stalno smo ovde kad god imamo vremena za odmor. Uživamo u prirodi ovde i uvek se odmorimo maksimalno. Kao student treće godine smera grafički dizajner, pretpostavljam da ti to dosta olakšava. Tačnije, da li sad studije olakšavaju slikarstvo ili slikarstvo studijem? Pa to ide jedno s drugim. Imamo predmet slikarstvo na fakultetu i znači stvarno povezano je i ide jedno s drugim, tako da... Koliko dugo se baviš slikarstvom? Pa to mi je onako baš usputno kad nađem slobodno vreme, ali volim, stvarno uživam u slikarstvu i tako. Da li sebe vidiš kao amatera ili budućeg profesionalca? Pa nadam se kao profesionalca, za sad sam amater, ali nadam se da ću već ozbiljnije početi da se bavim time. Da li si učesnik možda već nekih kolonija, da li si član nekog udruženja? Ne, ovo mi je prvo za sad. Ali nadam se da će biti još. Iako u dosta skromnim uslovima koje je diktirala trenutna epidemiološka situacija zbog koronavirusa, organizovanje prve likovne kolonije u selu Vlasi još jedan je od pokazatelja za korak unapred u razvoju sela. Time se posebno ponosi predsednik mesne zajednice Aca Vlajkov, koji kaže da ovo mesto poslednjih godina privlači turiste, ali i filmadžije. I filmove počinjemo da snimamo detalje. Pre neki dan su bili glumci Belogrlić, bila je, kako veše, Katarina Radivojević, bila je, kako ja lepo kažem, inspektorka Labuda. Siguran sam da ju ne znam ime. Bilo ih i puno, beogradska ekipa, snimao je su dva dana, tri, tu baš ispod kanjona, pre mosta. Lepo je bilo. Sve to dobro? Super. Šta mislite, kako vidite selo Vlasi za nekih deseta godina? Ja Vlasi zovem Las Vegas budući. možda preterujem, ali smatram da je selo izuzetno, da je posećenost odlična, da može biti još bolje. Da može još biti bolje. Ali mora da se svi angažujemo. Baš malo više treba da se angažujemo da bi dostigli taj vrhunac. Želja organizatora je da okupljanje likovnih umetnika postane tradicija, a očekivanja su da se u koloniju uključe i stvaraoci iz okolnih zemalja.